Dobar dan, prvo da vam se zahvalim što ste došli ovakvom velikom broju i samo ako mogu da vas zamolim da isključite telefone, da vi ne prekidate flow, jer sam ovo vežbao i može da se desi da zabagujem, tako da možemo da počnemo. TopTal. Freelance design na TopTal platformi. Prvo da kažem nešto o sebi, znači moje ime je Predrag Marković, ja sam dizajner. Počeo sam pre jedno 10 godina, naravno posle nekog formalnog obrazovanja gde sam završio grafički dizajn. Počeo sam kao većina grafičkih dizajnera tada da radim u štampariji, gde sam ispekao zanat što se tiče pripreme za štampu i pripresa. Nisam se dugo zadržao tamo, posle sam radio po nekim raznim agencijama, uglavnom po Beogradu. I posle agencija sam radio po nekim IT firmama dok nisam prešao u gaming industriju i na kraju sam došao do TopTala, čini mi se, pre godinu i po dana, prilike. Tako da ja volim za sebe da kažem, iako se bavim i UX dizajnom, UI dizajnom, ilustracijom, animacijom poslednjih 4 godine, radio sam i ambalažu i klasičan print dizajn, volim za sebe da kažem da sam ipak grafički dizajner, na kraju krajeva ja ipak kreiram neku grafiku. Tako da grafički dizajn se više vezuje za neki print dizajn, publishing, prepress i tako dalje, ali ja i dan danas sebe potpisujem kao grafički dizajner, iako sam ušao u mnoge oblasti dizajna. Tako da u narednih nekoliko slajdova ću vam reći nešto više o sebi. Ovo je recimo moja noga pre 2 dana. Imao sam neku povredu na fudbalu, tako da sam jedva uspeo da dođem danas, ali naravno nisam ni razmišljao da otkazujem. Moja noga juče i moja noga danas. E sad, kao što je očigledno, oporavak ide dosta brzo, ali zašto vam pokazujem ovako dramatične slike? Pa zato što ja stvarno tražim opravdanje da sednem, znači ne mogu da stojim, tako da nadam se da ćete mi oprostiti ako sednem. Ako, sad ne znam da li vidite, ali evo, sad je lakše. Sad se osjećam kao Goran Bregović na koncertu. Juriš! Dobro, da krenemo sad konkretno na temu. Šta je TopTal? Pre svega, TopTal je američka kompanija iz San Francisca, koja je krenula kao start-up pre jedno 7-8 godina, čini mi se, kao klasičan start-up. I oni su prvi prepoznali potrebu velikih firmi, svetskih kompanija, za nalaženjem top talenata, vrhunskih profesionalaca koji će da rade na njihovim projektima, kao i naravno veliki trend remote rad, znači rada iz daljine. Naravno, ako je neko vrhunski profesionalac i top talenat, on ima mogućnost da bira da li će raditi u firmi, da li će sedeti 8 sati dnevno ili će raditi od svoje kuće ili recimo iz nekog kafića, ili ima slučajeva da ljudi rade bukvalno sa bazena ili sa neke tropske plaže. Tako da TopTal je, kažem, osnovan pre 7-8 godina i prva vertikala koju su pokrenuli je naravno za developere. Jednom rečenicom, kako bi pisao TopTal, da to je ekskluzivna freelance platforma za top developere, dizajnere i od skora finansijske eksperte, gde se vrši stroga selekcija kandidata kao i klijenata. To je jako bitno. Ne može baš ni svaki klijent da uđe u TopTal, tako da oni imaju svoj proces selekcije klijenata o kom ja ne znam puno, ali pričat ću vam svakako o selekciji kandidata barem što se tiče dizajnera. Za developere to ide malo drugačije. Tako da za sad imaju te tri biznis vertikale, znači development koji je najstariji, za dizajnere možda je star 3-4 godine i za finansijske eksperte od skora, čini mi se od prošle godine. U planu je, koliko sam ja razumeo, ljudi iz TopTala da se otvore još nekoliko vertikala, ali ne znam tačno koje vertikale, ali u principu su namenjeni ostalim artistima,
animatorima i tako dalje, ali svakako oni neće izlaziti iz sfere IT-a, držat će se IT-a i na tome će ostati, tako da sigurno neće biti sad pravnika, advokata i, i ostalog. Zvanično, samo 3% kandidata ulazi u TopTal, znači od svih kandidata koji apliciraju za TopTal, bilo developera, dizajnera ili, što bi naš jedan političar rekao, finansista, samo 3% njih ulazi u TopTal. Kao što sam rekao, vrši se stroga selekcija kandidata. Koliko stroga, to je sad sve relativno, po meni i nije toliko stroga, ali je jako efikasna. Znači, ljudi koji rade selekciju, pričat ću malo detaljnije kasnije o tome, su svakako ljudi iz struke, znači dizajneri. Dizajneri skrenuju dizajnere, developeri, developere i tako dalje. Tako da, jako je efikasno. Znači, ne može da se desi da je neko sjajan profesionalac, da se spremio za TopTal, da je talenat i da ne upadne u TopTal. To je jako retko. Sad ja nemam zvanične podatke, ali čuo sam iz priče da ima više hiljada članova u svetu i da ih ima preko 100 u Srbiji, što je stvarno odlična cifra za našu zemlju. I inače moram da kažem da se Srbija jako dobro kotira u svetu kao odlična zemlja sa vrhunskim developerima kao i dizajnerima. E sad, naravno, od ove cifre preko 100 ljudi u Srbiji, većina su developeri. Znači, velika većina su developeri, vrlo malo dizajnera ima generalno na TopTalu. Mislim, ja iskreno ne znam jednog sem sebe. Nadam se da ste vi budući ovaj, dizajneri tamo, kao i moj veliki drugar Pavle. Tako da, to je ukratko TopTal. E sad, koje su prednosti TopTala u odnosu na druge freelance platforme? Ja sam pre svega imao razne profile na drugim ovaj, platformama, ima ih stvarno mnogo, ali u suštini meni su sve one bile iste. Ja sam jako teško dolazio do posla, iako imam dosta iskustva i vrlo dobre radove, jednostavno vrlo je teško bilo doći do klijenata i bilo je diskutabilno kakvi su klijenti. Vrlo često jako naporni, sa nerealnim rokovima, sa malim budžetima. Tako da sad ću vam pričati malo o prednostima TopTal u odnosu na te ostale platforme. Pre svega sigurnost posla, jer posao nalazi vas. U to sam se iskreno uverio, recimo treći dan posle mog prijema u TopTal, posle setovanja profila, portfolija i tako dalje. Sve naravno uz pomoć ljudi sa TopTala. Oni su mi dosta pomogli da to sve izgleda dobro, da ispravimo gramatičke greške, jer meni engleski nije savršen. Svi oni recimo brinu o tome da vaš profil izgleda što bolje. Tako da već posle trećeg dana, na osnovu mojih nekih skillova koji sam ja tamo naveo, meni je stigla ponuda za posao od, ja ih zovem agenata, ali to su u stvari rekruteri. To su ljudi koji rade za TopTal, takođe dizajneri, developeri, ljudi iz struke, koji vam šalju zahteve za posao. Znači, TopTal je u stvari platforma matchmakinga. Znači, ti menadžeri u stvari rade klasičan matchmaking. Znači, vaši skillovi se bukvalno poklapaju sa skillovima koji traži klijent na osnovu nekog projekta. E sad, ja sam uveren da to ima i sad možda i neki algoritam koji to radi automatski, ali definitivno ti rekruteri vam šalju lično ponudu za posao, kompletan brief o projektu, kontakte klijenta i u skladu sa vašim, naravno, mogućnostima, vi prihvatate posao ili ne. I vrlo brzo se ulazi u razgovor sa klijentom i već posle nekoliko dana vi krećete da radite. Ja sam bukvalno već posle 5 dana na TopTalu, zvaničnih 5 dana, ja sam već ušao u projekat da radim. Na jednom vrlo zanimljivom projektu. Svakako ću posle pričati malo o projektima. Ja sam izdvojio 3-4 projekta sa TopTala, tako da to će vam sigurno biti interesantno. Dakle, svakako radite sa velikim klijentima i na zanimljivim projektima. Neki od klijenata na TopTalu, koliko sam ja razumeo, su Airbnb, Gucci, Bridgestone, i mnogi drugi, tako da to su sve ozbiljne kompanije
da kažem, i korporacije kojima treba vrhunski profesionalac sada i odma i nemaju vremena da ulažu u nekog juniora ili da angažuju nekog drugog da ga podučavaju, jednostavno treba im odmah profesionalac i spremni su da plate za to. Mnogo više nego na, recimo, na drugim platformama. Dakle, kao na drugim platformama, recimo ovaj, ne bi sada imenujem, ali kažem, imao sam profile na drugim platformama, na TopTalu konkretno nema takmičenja sa drugim dizajnerima, nema bidovanja i nema spuštanja cene. Znači, veliki problem na ostalim platformama je što razni dizajneri i developeri iz Indije, iz Kine, iz Azije, koji su, da kažemo, amateri ili nisu dovoljno veliki profesionalci, oni spuštaju cenu, oni su spremni da radi za 7-8 dolara sat i manje na nekim projektima. Tako da, jednostavno, često klijenti koji iz neznanja uzimaju jeftine radnike, kasnije ulaze u probleme, jer ti radnici ne mogu da isporuče određene stvari na vreme, u zadatom roku, i onda se kasnije ulazi u problem. Ovde toga jednostavno nema, jer svi ljudi na TopTalu su profesionalci, pre svega profesionalci, veliki talenti, koji poštuju rokove, znači to je najbitnije kod stranog klijenta, da se poštuju rokovi i da kvalitet bude na zadovoljavajućem nivou. Tako da pričat ću malo kasnije isto zašto nema konkretnog takmičenja, čak i među nama profesionalcima. Takođe nema ni ocenjivanja klijenata posle nekog projekta, nema komentara, nema test projekata. Znam iz priče da neki moji drugovi i kolege na nekim platformama drugim su imali velike probleme posle nekog projekta koji je bio nerealan i nisu mogli, recimo, da ga završe na vreme ili na zadovoljavajućem kvalitetu, da ih klijent bukvalno pokopa s nekim komentarom ili nekim rejtingom. Dajem, recimo, jednu zvezdicu ili lošu ocenu ili loš komentar. Samim tim to utiče na selekciju pri daljem konkurisanju na drugim projektima. Takođe, nema ni onih raznih badževa, labela, nema testova, kao recimo na nekim drugim platformama gde morate da položite testove za neke razne skillove, za softver i tako dalje. Jako, jako jednostavno sve to izgleda. Sami određujete svoju satnicu. Znači, bukvalno imate slobodu da stavite satnicu koju vi mislite da je adekvatna za vaš rad, za vaš kvalitet. Naravno, u skladu sa savetima, ljudi iz TopTala će vam dati savete na osnovu vaših referenci, vašeg iskustva, kolika je otprilike realna vaša satnica. Vi ne morate da se držite toga, vi možete da kažete da hoćete satnicu od 70-80 dolara i više, što stvarno i nije mnogo za nekog ko ima specifičan set skillova koji su jako traženi ili jako retki. Naravno, ima ljudi koji imaju i mnogo veće satnice. Ja sam upoznao jednog developera iz San Francisca dok sam bio u Los Angelesu, koji ima ozbiljnu satnicu od 150 dolara. On ima fantastično iskustvo i svakako verujem da vredi toliko, pogotovo na teritoriji koji živi u San Francisco i tako dalje, u vremenskoj zoni klijenata. Sve su to neki plusevi koji utiču na satnicu. U proseku su jako visoke satnice ako se porede druge platforme. Mislim da je prosječna satnica, barem za dizajnera, oko 40 dolara po satu. Znači, samim tim, ako uđete, ako ste profesionalac, možete da očekujete toliku satnicu ako imate dobre reference i dosta iskustva. Tako da, opet kažem, možete da izračunate koliko je to, ali to je jako lepa zarada, barem kod nas u Srbiji. Tako da satnica naravno raste. Što ste duže na TopTalu, imate mogućnost da povećavate satnicu. I naravno, u odnosu na potražnju posla možete i da spustite ako mislite da nemate dovoljno posla ili ako hoćete više projekata. Tako da svakako su veoma visoke satnice, jer samim tim što ste top talent i profesionalac na ovakvoj jednoj platformi, ljudi su spremni da plate
top novac za top profesionalce, ajde tako kažem. Takođe nema fixed price projekata, znači nema konkretan istaknut budžet za neki projekat. Znači svakako klijent ima neki okvirni budžet, ali se ne vodi prema budžetu sam projekat. Znači, ajde da kažem, taj prvi razgovor koji imate sa klijentom, vi tu pričate konkretno o rokovima, koje su realni rokovi za projekte, koji su taskovi, kako bi vi sve to rešili, i onda se na osnovu toga određuje koliko u principu vama vremena treba za neki projekat, ali mogu da kažem da su rokovi veoma realni, pogotovo što su ti rekruteri koji posreduju sa vama, koji rade za TopTal, to su ljudi iz struke koji jasno znaju koliko vremena treba da se nešto uradi, nema tu toliko nagađanja i tačno se zna koliko vremena treba, recimo na osnovu nekog briefa za neku animaciju ili neki landing page ili neku mobilnu aplikaciju, tako da jako su realni rokovi. Samim tim projekti na kojima sam ja radio mogu da kažem da nisu previše kratki. Nijedan projekat na kojima sam ja radio ne traje ispod mesec dana, znači nema projekat od nedelju dve dana, možda može da se nađe, ali konkretno meni za sad iz mog iskustva ja nisam dobio kratke projekte. Pričat ćemo malo kasnije više o tome. Isplata je naravno zagarantovana jer vi u principu radite za TopTal, vi nemate ništa sa klijentom što se tiče plaćanja, vas TopTal plaća. Čini mi se na dve nedelje imate isplatu preko njihovog naloga i posle vi taj novac naravno transferujete na svoj devizni ili na neku svoju karticu kako vam naravno odgovara. Naravno, tu banke uzimaju svoje provizije koje nisu uopšte male provizije. U planu su neke izmene u zakonu, koliko sam ja razumeo. Ali dobro, to je, Bože moj, to je sad takva situacija. Tako da to je to trenutno. Takođe ste maksimalno zaštićeni, to moram da kažem, od strane rekrutera. Ja konkretno nisam imao nikad problem sa klijentom, ali ne daj Bože, naravno, dešava se sigurno da uđete u neke probleme sa klijentom za neke taskove i tako dalje. Svakako rekruter koji je naravno čovjek iz struke, u mom slučaju dizajner, može da razume vašu i stranu klijenta, tako da verujte mi, oni štite vas više nego klijenta, iako su njima klijenti jako bitni. Već sam pomenuo ranije da ne može ni svaki klijent da bude član TopTala. Znači, oni vode računa, ja kažem, ne znam sad tačno detalje, ali svakako vode računa koji je klijent kod njih. Znači, bitno je da klijent razume materiju tog projekta koji mu treba i da bude realan sa rokovima, sa budžetima. Tu su ljudi iz TopTala da ih isprave. Ako su, recimo, zahtevi nerealni, ako klijent ima nerealne rokove, svakako ljudi iz TopTala su tu da im skrenu pažnju i da im objasne kako će to funkcionisati. To su neke glavne prednosti TopTala, naravno ima ih još, ali to su najbitnije prednosti koje sam ja istakao. E sad, kako postati član platforme kao dizajner? Odmah da kažem da je drugačiji proces za developere i finansijske stručnjake odnosno na dizajnere. Znam konkretno za developere, pošto imam par drugara, neki su prošli, neki nisu, i kažu da je jako teško, stvarno ja se ne razumem i ne mogu da pričam o tome, ali što se tiče prijema dizajnera, mogu da kažem da nije toliko teško. Ja sam mislio da je jako teško, koliko sam čuo iz priče, iz nekih informacija sa interneta, da je skoro nemoguće 3%, kako ja da uđem u 3%. Međutim, ako se dobro pripremite i ako ste profesionalac koji radi na sebi, ja sam uveren da možete da upadnete na TopTal. I to je najvjerojatnije iz prve. Ako u kojem slučaju ne upadnete iz prve, imate mogućnost da nastavite posle nekog vremena, mislim da je čekanje mjesec ili tri mjeseca ako ne prođete odmah, i naravno nastavljate na onom koraku kojem ste stali. Znači, ako zapnete na drugom ili trećem koraku, svakako nastavljate od tog koraka sljedeći put, ne morate da idete ceo proces iz početka. E sad ćemo malo pričati o samom procesu prijema.
naravno iz ugla dizajnera, da se odmah ogradim, za developera je dosta drugačije, ali i developeri imaju sigurno jedno 4-5 koraka, isto koliko imaju i dizajneri. E sad, prvi korak je takozvani intro call ili uvodni razgovor, to jest intervju sa svakako dizajnerom. Znači, to je obično čovjek iz struke. Taj razgovor sam konkretno obavio preko Skype-a, ali mislim da ima i drugih načina preko Hangouts-a i tako dalje. Znači, to je običan audio razgovor, nema slike i ostalo. Razgovor traje oko 10-15 minuta i tu se najviše ocenjuje vaše znanje engleskog jezika. I neka vaša ličnost, karakter, vaša struka, u kom pravcu ste se razvijali i tako dalje, čisto neko upoznavanje. E sad, taj engleski jezik ne mora da bude savršen. Znači, ja kažem, moj engleski je vrlo dobar, ja razumem u principu sve, imam klasičan, onaj drveni slovenski naglasak, ali opet kažem, naglasak je sasvim dozvoljen i prihvatljiv. Bitno je, koliko sam ja razumeo, da se vi da uspešno komunicirate sa klijentima. Klijenti su mahom iz Severne Amerike, znači englesko govorno područje. Imao sam jednog klijenta iz Evrope, konkretno iz Nemačke, i vrlo dobro smo se sporazumevali, iako je njegov engleski najmanje ruku diskutabilan, ali znači najbitnije je da se vi sporazumevate. Tako da taj neki uvodni razgovor traje 10-15 minuta i ja sam odmah stavio zvanični procenat koji sam našao na sajtu TopTala, da oko 26% njih prođe taj prvi razgovor. Znači, tu odmah otpadnu Indijci, Pakistanci, razni početnici, amateri iz Azije, koji jednostavno nemaju dovoljno dobro znanje engleskog jezika. Tako da, opet kažem, ne morate znati savršeno engleski, ali ono, drveni slovenski naglasak je potpuno prihvatljiv. Ono, good afternoon, potpuno je prihvatljivo. Samo da možete da komunicirate sa klijentom. Nisam napomenuo da pre ovoga morate napraviti nalog i svoj profil na TopTalu koji je potpuno besplatan i nakon toga imate bukvalno kalendar gde možete da zakažete svaki od ovih koraka koje ću sada pričam. Znači, imate kalendar, zakazujete razgovor u terminu koji vama odgovara i naravno mora se poklopiti sa terminima tih dizajnera koji pričaju sa vama iz raznih dijelova sveta. Ali konkretno ja sam odmah zakazao neko vreme koje je meni odgovaralo, recimo 9 uveče. Tako da ne mogu se setim. Čini mi se da mi je na prvi razgovor bio dizajner iz Amerike, Amerikanac. I baš smo se fino ispričali, krajnje opušten razgovor. Odmah na kraju intervjua mi je rekao da sam prošao i da mogu da zakažem sledeći korak. Sledeći korak je portfolio review. Sad, koliko sam ja čuo iz priče, najteži korak, ja se možda ne bi složio s tim, ali generalno dobijate mail da spremite portfolio vaših radova, konkretno morate da pripremite 5 vaših najboljih radova po vašem izboru. Ja bih vam preporučio da spremate radove iz digital dizajna, znači digitalne radove kao što su UI, UX design, mobilne aplikacije, web i tako dalje. Može i neki brand da se provuče. Bitno je da svaki taj rad projekat za sebe, znači ne može recimo broj 1 da bude kompilacija ili ne znam kolaž vaših logotipa ili tako dalje. Bitno je da su to projekti. Znači određen klijent, pa šta ste sve radili za njega i to je recimo jedan rad. Možete da prikažete portfolio kako god vi mislite da treba, da li online, ja sam konkretno složio sve u jednom PDF, lepo sam to sve prezentovao i poslao. I odmah smo iskrenuli pažnju da je poželjeno da budu ti digitalni proizvodi. Ja sam izvukao, čini mi se, 4 digitalna proizvoda i jedan mi je bio konkretno ceo branding neke firme. Samo 7% prolazi, jako je teško proceniti šta je dobar portfolio, a šta ne. Konkretno stvari koje viđate na Behance-u, na Dribblu, neke stvari koje
mislite da su dobre, to je, da kažem, mogu da kažem slobodno, da je neki standard. Bar sam se ja vodio prema tome. Tako da posle slanja tog portfolija, čini mi se posle nekoliko dana dobijate odgovor da li ste prošli drugi krug ili ne. I naravno zakazujete treći korak. Treći korak po meni je bio najteži, iskreno, ali opet ne mogu da kažem da je mnogo težak. To je live screening ili ti sesija uživo sa dizajnerima. Znači tu je već video razgovor gde vi delite ekran sa dva dizajnera. Ja sam imao, čini mi se, dve dizajnerke, jedna iz Argentine, druga iz Londona. Nekako smo potrefili vremenske zone da zakažemo taj razgovor. Mislim da sam čekao čak 7-8 dana da dobijem dobar termin za ovaj razgovor, da je neko realno vreme, da nije sad baš 2 ujutru. Tako da live screening podrazumeva malo više ćete pričati o svim vašim radovima iz portfolija koje ste poslali, koje ste konkretno vi zadatke tu imali, šta ste tačno radili, kako ste radili, više neke tehničke stvari. I recimo može da se desi, meni su rekli da upalim neki softver, recimo Photoshop, Illustrator, da pokažem te neke radove, da ih otvorim, da pokažem neke tehničke stvari, kako sam rešio neki problem, kako sam napravio neki deo dizajna ili tako dalje. I ovaj razgovor traje malo duže, možda oko 50 minuta. Jako smo se fino ispričali, ali u principu tu se procenjuje vaše tehničko znanje i gledaju se ti vaši projekti iz portfolija. Takođe pričate u kom pravcu se dalje razvijate, šta učite dalje, šta vas dalje interesuje. Čisto da bi oni prepoznali pravcu, vidite i kako ćete se razvijati dalje, pošto ćete biti naravno budući član TAL platforme. Četvrti korak je test projekat. Meni iskreno bio ovo najlakši korak. Kao što vidite, tu se procenti već smanjuju, nešto preko 3% prolazi ovaj test, ali kao što vidite, čim prođete taj recimo drugi korak, dosta je lakše. Zato oni kažu da je taj drugi korak najteži. Ali test projekat sam dobio putem maila, znači jedan kratak brief. Konkretno dobio sam projekat da se uradi branding jedne aplikacije koja služi za HR resurse, gde sam radio neke dashboard ekrane i tako dalje sa celim tim brandingom. Konkretno imate, čini mi se, 2 nedelje vremena, znači sasvim dovoljno vremena da uradite ceo taj projekat. Vi ga možete poslati i ranije, ali generalno u roku te 2 nedelje bi trebalo da ga pošaljete. Meni je iskreno trebalo možda 3-4 dana, ja sam to ceo za vikend uradio, 3-4 dana mi je trebalo da smislim ceo taj brand te firme sa tim dashboardom, sa tih nekoliko screenova, znači da kažemo 5-6 screenova i ceo taj branding koji sam, da kažem, opet prezentovao kroz PDF i poslao kroz neki kratak tekstualni opis kako sam ja to zamislio. Znači imate bukvalno veliku slobodu, brief je jako kratak i to su uglavnom neke opširne stvari, šta ta aplikacija radi i kako se zove, recimo. Sad, možda će vama doći nešto drugo, ali u principu dobit ćete sigurno neki digitalni proizvod da uradite dizajn na tom četvrtom koraku. Nakon njihovog reviewa tog projekta imate još jedan kratak razgovor sa opet nekim drugim dizajnerom gde u principu branite taj projekat. Znači manje više 20 minuta pričate kako ste došli do ideje. Ja sam tu prikazao i skice, znači jako je poželjno se prikažu skice i ceo proces kako ste vi došli do tog rešenja. Tako da ćete samo usmeno objasniti ceo taj test projekat tom dizajneru. I ovaj, nakon tog razgovora on će vam usmeno reći da li ste prošli u TopTal i da li ste novi član ove platforme. Peti korak sam ja stavio, to oni stalno potenciraju, da morate da nastavite kvalitetno da radite. Znači svakako kad uđete u TopTal, to nije kraj. Vi morate da ispunite tu vašu normu da ste TopTalna, da ste profesionalac. Znači morate sve projekte koje u buduće budete raditi, naravno za novac,
moraju da budu zadovoljavajući. Ne smete da radite na brzinu, ofrlje ili ne znam, da outsourcujete nekog da date nekom, recimo mlađem bratu ili tako nekom da vam uradi projekat. Morate vi konkretno sami to da radite i da se posvetite tome da to bude zadovoljavajući kvalitet za klijenta. To su ukratko ti koraci prijema dizajnera na TopTal platformu. Vi ćete naravno moći na kraju da me pitate sve što vas zanima. E sad, znanje koje se traži na TopTal platformi, sad što se tiče dizajna, jel? Ovo su neke delatnosti koje se najviše traže. Znači, digital product designer, user experience designer je jako traženo, user interface design, visual design i interaction design. Znači, u principu nema klasičnog grafičkog dizajna. Nema tu puno printa, nema pripresa, publikacija i tako dalje. Uglavnom su to digitalne stvari i većina klijenata na TopTalu su razni startup, su razne startup firme, digitalne firme, agencije, opet kažem iz Severne Amerike, znači meni je 90% klijenata iz Amerike, iz Kanade. Tako da se uglavnom traže digitalni proizvodi zajedno sa nekim brandingom. Vrlo često ćete vidjeti, pošto ima klasičan job board, naravno možete vi sami da aplicirate na neki projekat. Uglavnom se tu UX, UI design za određenu aplikaciju, za iOS aplikaciju, branding plus UI plus UX za određenu aplikaciju itd. Tako da vrlo su kreativni projekti ili i vrlo zanimljive aplikacije. Ja bih negde sebe stavio između, recimo user experience, user interface i visual design. Za mene visual design je isto što je grafički dizajner, to je neki novi termin koji se koristi, ali u principu to je neki spoj raznih delatnosti. Interaction design je neka nova delatnost koja je skoro izašla i koja se bavi samo interakcijom. Znači, čovjek koji dizajnira bukvalno interakcije na digitalnim proizvodima. Kako će korisnik da ima interakciju, razne tranzicije i tako dalje. Znači, usko vezana stvar koja je isto sve više i više tražena na TopTalu. E sad, alati koje ja koristim u svakodnevnom radu, znači nevezano za TopTal, ja sam svakako i pre TopTala radio freelance. Radio sam naravno i za firme, ali sam usput radio freelance, uglavnom za domaće firme i mogu da kažem da je bilo jako naporno raditi za domaće firme, pogotovo što se tiče plaćanja, rokova, jako često su tu bili nerealni zahtevi. Ja volim da kažem da su u Srbiji su svi dizajneri, znači svi vam se mešaju u dizajn, svi hoće da probaju da budu dizajneri, da često mi klijent dođe i kaže možeš ovu boju da promeniš, probaj staviš ovo. Toga na TopTalu nema, znači pre svega klijent vas ceni, znači vi ste tu profesionalac, on dosta plaća vas, tako da svakako vas ceni i vaše mišljenje je veoma uvaženo. Za dizajn naravno koristim Photoshop i Illustrator, to je neka osnova. Photoshop za rastersku grafiku, Illustrator za vektorsku. Ja sam naravno počeo davno još pre Illustratora da koristim Corel. To je bila neka potreba u štamparskoj industriji, u pripresu. Ja ne vidim potrebu da se uči Corel, ali mada i on danas postoji, sad ja ne znam, možda imate više iskustva. Ne znam kako je sad u školama, da li se uči Corel. Može neko da mi kaže, se uči Corel i dalje u školama? Uči se, jel? Pa u principu, meni niko nije tražio znanje Corela. Znači, za svaki projekat na TopTalu ima specifični skillovi, softveri koji se traže, ama nijednom nisam naišao na Corel. Uglavnom su tu Illustrator i Sketch, što se tiče vektorskih programa, tako da sam ja Corel potpuno zaboravio. Najviše, kažem, koristim Photoshop i Illustrator, to je neka baza. Za prototyping, koristim Adobe XD, to je novi Adobe program koji je prošle godine pušten, izašao iz beta faze.
trenutno je besplatan od pre neki dan, tako da vas savjetujem da ga skinete. Treba vam samo besplatan Adobe nalog i skinete ga preko Creative Clouda. Jako brzo se uči, znači ko je upoznat sa Photoshopom i Illustratorom, XD se uči za vikend. Jako je, to je mislim nov program, malo ima siromašan interfejs i tako dalje, ali svaki mjesec ga upgradeuju i nadograđuju i vrlo dobro radi. Znači koristim ga za prototyping, gde prikazujem razne aplikacije za razne uređaje i bukvalno na kraju samo generišem link koji pošaljem klijentu. Klijent može na svom telefonu da vidi i da oseti aplikaciju, da vidi kako to funkcioniše. Stavio sam Flinto jer sam od skoro počeo da ga učim, ne mogu da kažem da ga znam i dalje dobro. Flinto je takođe za prototyping, trenutno postoji samo za Mac, čini mi se, nema ga za Windows. Slično je Adobe XD s tim što može da radi napredne interaktivne animacije. Adobe XD nema tu mogućnost, znači nema naprednih animacija, tranzicije između screenova, drop-downa, pop-upova, raznih dugmića, dok recimo Flinto to jako dobro rešava. Jako jednostavno radi, ima mali timeline dole, ja inače koristim After Effects, tako da mi je jako lako da naučim i Flinto. Učim ga naravno kad stignem, tako da to su alati za prototyping. Za layout i dalje koristim InDesign, uglavnom za neke prezentacije. Inače ima i dosta projekata na TopTalu gde se traže razni pitch deckovi ili prezentacije. Tako da to sve radim u InDesignu, InDesign to jako dobro radi. I dugo ga koristim, koristio sam ga i za print i za prelome knjiga ranije. To je bila noćna mora. Sketch koristim za UI i njega sam odskoro počeo da učim. Dosta se traži Sketch na TopTalu i njega možete jako brzo da naučite, pogotovo ako znate ovaj Illustrator ili neki drugi vektorski program. Sketch je jako jednostavan i jako dobar za UI pre svega. Znači, ne mogu da kažem da je Sketch dobar za logo design ili design ikonica i tako dalje, za neko kompleksnije editovanje vektora, ali za UI je stvarno dobar. Jako brzo radi i koriste ga dosta. Mislim da postoji verzija za Windows od skora. Pa joj, ispravi me ako grešim. Da. Animacijom se bavim zadnjih 4-5 godina. Radio sam dosta i za televiziju nekih reklama i tako dalje. Ali u principu sve to radim u After Effectsu. To su kraći klipovi sa raznim nekim animacijama, znači nema puno sad tu editovanja, zašto je više idealan Adobe Premiere, ali After Effects meni završava posao. Čak i neke UI animacije, recimo loading screenovi i tako dalje, splash screenovi, otvaranje recimo aplikacija na telefonima, to se jako dobro rešava u After Effectsu. Za neku online kolaboraciju koristim Zeppelin i InVision. Ne zato što ja sad sam sam krenuo to da učim i imam neku želju, nego jednostavno klijenti to traži. Traži se Zeppelin i InVision. Postoje razni pluginovi za Photoshop, Illustrator i Sketch, gde bukvalno možete sve artboardove da eksportujete i da ih stavite negde online, da neki developer iz Azije ili odakle god može da skinete asete. Znači nema više eksporta PNG-ova, SVG-ova, pravljena slice-ova i tako dalje. Ja sam sve to prošao pre nekoliko godina u Photoshopu. Jako je naporno. Ovi alati to dosta ubrzavaju. Znači, jednostavno selektujete sve lere, preučete ih u plugin i Zeppelin i InVision sam to podigne kroz plugin na cloud, to jest online, gde može recimo klijent da vidi kako to izgleda ili da skine neki aset ili da ostaje neki komentar. Tako da su to isto alati koji se uče za par dana, ništa komplikovano. E sad, način rada na TopTalu. Postoje tri opcije rada na TopTalu kad uđete naravno na platformu. Meni je u početku bilo ovo konfuzno, ali vrlo brzo sam shvatio o čemu se radi. Znači, vi možete da setujete svoje radno vreme na TopTalu. Kao i kad uđete
u razgovor sa klijentom imate mogućnost zvanično da radite na ova tri moda. Znači, prvi mod je full time, to je 40 sati nedeljno. Znači, klijent vas angažuje full time, vi naravno vidite odmah u briefu kako radno vreme se traži na osnovu projekata. Ako je projekat hitan, onda je verovatno full time i zahteva puno radno vreme. Znači, radite 40 sati nedeljno, u dogovoru naravno s klijentom, ako klijent zahteva da budete recimo od 8 do 4 u njihovoj vremenskoj zoni, mada konkretno nisam imao slučaj da klijent zahteva. Ja sam radio i full time, ali u principu je sve to stvar dogovora s klijentom. Znači, da ispoštujete tih 40 sati nedeljno. Znači, recimo, jedan dan radite 10 sati, drugi dan radite 2 sata ili sledeći dan ne radite, ali morate tu kvotu da ispunite. I naravno, morate da izvršite taskove koje vam je klijent dao. Taskove vi postavljate u dogovoru s klijentom, znači taskovi nisu nerealni, osim ako vi sami niste to sebi tako postavili. Tako da full time je možda i najbolja opcija što se tiče novca, jer naravno najviše ćete zaraditi. Imate mogućnost part time, što je po mom nekom iskustvu i najčešće, znači najčešće se traži part time, ili ti 20 sati nedeljno. Znači da ispunite kvotu, da radite recimo 4 sata dnevno, opet u dogovoru s klijentom, kako se dogovorite sa njim. Tako da ne bi trebalo da prelazite tih 20 sati nedeljno, osim ako se ne dogovorite s klijentom. Znači morate da poštujete svoje vreme, to je jako bitno. I treća opcija je po satu, to jest bukvalno vi morate da brojite sami, znači sami vodite računa koliko sati radite dnevno. Klijent u principu ima poverenja, znači niko vas ne proverava koliko ste vi sati radili. Vi imate svakako timesheet na top talu, na vašem dashboardu, na vašem profilu za određeni projekat i upisujete koliko ste sati radili. Znači imate tačno dane, upisujete taj dan ste radili toliko sati i na kraju dve nedelje se to obračuna i isplati vam se taj radni period od dve nedelje. Tako da meni se dešavalo, ja trenutno radim jedan projekat zvanično po satu, ali ga radim već 5 meseci. Recimo kad je neka gužva, recimo bilo je u decembru, u novembru, da sam radio po satu, 7-8 sati dnevno, ali recimo sad je recimo projekat pri kraju, pa se dešava da radim u proseku taj projekat sat, dva dnevno, nekad i manje. Tako da, što tiče vremena, meni to možda i najviše odgovara, da imate 2-3 projekta da radite po satu i sam jednostavno žonglirate kada vam najviše odgovara. Danas mi se ne radi, nemam inspiraciju, neću da radim. Idem u Suboticu da održim predavanje. Tako da su to tri opcije rada na top talu. Naravno, vi kad uđete na top tal, sad dolazim do onog dela gde ću da vam kažem da nema toliko konkurencije među vama dizajnerima na top talu. Znači svaki dizajner ima određen broj sati koji može da potroši. Znači vi kad uđete na top tal, recimo platformu, dobijete recimo 40 sati nedeljno, i vi ne možete preko toga, znači vi ne možete da uzmete full time projekat, da uzmete jedan po satu i jedan part time. Nerealno, nemate toliko vremena, nije realno da vi sami radite toliko projekata. Tako da odmah vam se zaključa vreme, znači vi radite 4 sati nedeljno i ne možete da uzmete više projekata. Ili ako uzmete recimo part time, vi ne možete da konkurišete, niti će vam stizati full time poslovi, zato što radite part time i ne možete da radite zvanično 60 sati nedeljno. I onda imate jedinu opciju da konkurišete po satu. Tako da vremenom kako ulazite u štos imate mogućnost da otključavate sate. Znači, možete raditi 50 i 60 sati nedeljno posle nekog vremena. Znači, posle recimo godinu dana rade na top talu. Tako da, moj vam je savjet naravno da ne uzimate previše projekata. Ja sam ranije ušao taj neki problem da sam radio 50-60 sati nedeljno. Svi projekti mora da budu veoma kvalitetno urađeni, da se poštuju rokovi, tako da dešavalo mi se da bukvalno ne izlazim iz sobe. Mislim, na kraju se sve to isplati i kupite novi auto i sve to lepo, ali opet trebate da imate neki balans. Ne treba ni raditi previše. E sad, projekti. Sad ću vam malo više pričati o projektima koje sam imao na Top Talu.
neki su jako zanimljivi, neki nisu, ali u principu svakako su izazovni. Ovaj projekat o kojem sam pričao, koje radim po satu već nekih 5-6 meseci, to je mobilna igra, to je inače neki start-up iz Kanade, iz Toronta, čini mi se, mali tim ljudi, možda 5-6 članova, koji su me angažovali na TopTalu. Pre svega meni je stigla ponuda za njihov projekat, zato što sam pre TopTala radio u gaming industriji jedno skoro 2 godine, tako da mi čak i taj portfolio na TopTalu ima dosta gaming UI stvari i na osnovu toga, na osnovu tih skillova su mi odmah poslali ovaj projekat. U principu, ova aplikacija, znači ovo su screenovi koje mogu da vam pokažem, aplikacija bi trebalo da izađe krajem leta. I jako je zanimljiva, to je znači, kako bi rekao, možda mogu da je uporedim sa onim Pokemonima gde vi idete po gradu i recimo jurite Pokemone. Ovo je neka interaktivna igra gde vi u stvari jurite skrivene tajne ili skriveno blago po recimo gradu ili po vašem kraju. I rešavate razne zagonetke, klubove i tako dalje. Inače, ovaj projekat je bio na Kickstarteru i sam cilj te aplikacije kad nađete recimo to skriveno blago i rešite zagonetke koje su jako zanimljive i mini igre, vi stvarno dobijate stvarnu pravu novčanu nagradu. Možete da osvojite do $100,000. Tako da trebalo bi ovo da se pusti letos. Ja ću svakako juriti to blago. I jako su zanimljivi projekti, znači klasičan game design, to mora sve da bude lepo, efektno. Znači nije flat design kakav je sad recimo aktuelan za razne aplikacije, nego je klasičan game design. Jako zanimljiv projekat po meni. Ovo je recimo flat design gde smo, gde su klijenti iz Njujorka na osnovu opet mog nekog gaming iskustva tražili da se redizajnira njihova aplikacija koja je u stvari ekološka i služi za čuvanje drveća, to jest sprečava vas da štampate razne ugovore, tako što vam bukvalno zaposeda printer i ne da vam da štampate, nego vam šalje neke notifikacije imate mogućnost u stvari da digitalno potpišete ugovor, znači da ne morate da šaljete nekom da oštampate, ne morate da šaljete nekom da date da fizički potpiše neki ugovor ili dokument, nego bukvalno preko ove aplikacije vi pošaljete na telefon nekom klijentu dokument koji može da potpiše digitalno prstom. Samim tim ste vi uštedili recimo papir. Tako da su oni tražili da se uradi gamifikacija njihovog postojećeg dizajna, da izgleda malo više atraktivnije, da se ubace razne nagrade kao rewards, badge-evi, to je klasičan gamification sam trenutno koji je aktuelan u app dizajnu. Tu su se radile animacije i ovaj projekat je gotov. Što se mene tiče, trebalo bi da izađe isto uskoro. To su ti screenovi koje sam radio. Tu sam naravno radio i marketing materijal, landing page, razne kampanje za Kickstarter i tako dalje. Tako da, u principu, jako zanimljiv projekat i klijenti su bili zadovoljni. Kao što sam rekao ranije, vi imate realne rokove, znači ovo se ne radi za 2, 3, 5 dana, nego se radi nedeljama. Sljedeći projekat je Place TV. Ovaj projekat je i dalje živ. Place TV je počeo kao startup pre nekoliko godina. Oni su isto iz gaming sfere, znači vidi se sad tu neki šablon, znači meni stižu uglavnom gaming projekti zato što imam dosta iskustva tu. I Place je u principu, oni vole za sebe da kažu, oni su Instagram za gamere. Znači, to je neka društvena platforma online koja zahteva vaš profil, recimo na toj platformi
ja bih najviše uporedio sa Twitchom, ako znate što je Twitch za streamovanje gameplaya, razni gameri koriste. Tako da sam tu u principu radio UI, UX design, marketing, animacije, čak i neke ilustracije za maskotu, za razne marketing materijale. Jako su zanimljiv tim, znači ja tamo radim u timu sa drugim dizajnerima, to je firma iz San Franciska i ja svakako moram da budem u njihovoj vremenskoj zoni, znači meni recimo rad za njih počinje u 7-8 uveče. Komunikacija se inače radi preko Slacka, Slack se u principu koristi najviše, tako da sam na Slacku pa komuniciramo, radimo zajedno, tu su još dve dizajnerke iz San Franciska s kojima se odlično slažem, jako su talentovane i veoma sam zadovoljan sa ovim klijentom i inače ljudi iz gaming industrije su jako specifični, zabavni, opušteni, da kažem casual, nisu strogo profesionalni, tako da se lepo zabavljamo na ovom projektu. Ovo mi je prvi projekat koji sam dobio na TopTalu, bukvalno posle 3 dana mi je stiglo. To je firma iz Njujorka koja je pokrenula svoj startup. U principu radio sam branding i UI design za novu gaming konzolu koju su oni pokrenuli. Gaming konzola je specifična zato što je prva, oni tako kažu, autonomna gaming konzola, znači first autonomous gaming console, zato se zove Oton, skraćeno kao Oton, autonomous. E sad, meni je u početku bilo to dosta abstraktno kako autonomna konzola, pošto u briefu je pisalo da konzola sama pravi igrice, mislim, potpuno suludo, ali na kraju u razgovoru sa njima, baš sam ih ispitivao dosta o konzoli, konzola je zamišljena da ima svoj veštačku inteligenciju koja u stvari, mislim, to je više marketing, ona sama pravi igrice. U principu, ona iz velike baze koja je na konzoli i koja se stalno dopunjava, ona vadi razne asete, karaktere, gameplay, audio i tako dalje, i bukvalno generiše igrice na osnovu toga. Znači, ipak postoji neki šablon, ne mogu tu baš svake igrice da budu. Znači, ona vadi bazu iz recimo trkačkih igara i onda pravi trkačke igrice. Tako da, jako zanimljiv projekat. Čak imate mogućnost da sami generišete igricu. Ja sam tu radio kompletan UI tog generatora, kako bi to izgledalo. Gde vi birate karaktere iz raznih igrica, pa ih uniformišete, pa razni nivoji, pa onda gameplay, pa fizika igre, to može da bude jako detaljno, a možete samo da kliknete generate, pa ona sama generiše igricu i dobio se jako zanimljivi rezultati. Naravno, ja sam tu radio branding, ceo taj redesign logoa. Oni su hteli da to bude robot, zato što je, da kažem, pametna konzola koja sama pravi igrice. Radio sam animacije, logo opener, znači taj robot kao izleti, pa nešto uradi, pa izađe Oton. To sam ne mogu da vam pustim. Ali ovo je taj izgled konzole. Oni dalje rade na tome. Rokovi se stalno pomeraju, ali mislim da je da bi trebalo sledeće godine da se to pusti. Konzola u prodaju sad. Što se mene tiče, ovaj projekat je gotov. Ja sam napravio ceo UI, branding i marketing materijal. Ali opet kažem, ovo mi je prvi projekat koji sam dobio na TopTalu i možete zamisliti moje oduševljenje da prvi projekat bude ovako nešto, da se radi rebranding cele neke nove konzole. Mislim, ja kao veliki gamer, meni je to od uvek bio san da radim za Nintendo ili tako dalje. Tako da sam se jako obradovao ovom projektu, klijent je bio fantastičan i zadovoljan mojim radom. I dalje smo u nekom kontaktu, ali opet kažem, što tiče projekta, za mene ovo gotovo sad. On je izrazio želju da me angažuje dalje, tako da kad se pokrene ponovo ovaj projekat, verujem da ću opet raditi na njemu. Opet
opet je u pitanju aplikacija koja je zahtevala neki gaming dizajn. Što sam više uspešno zatvarao te projekte što tiče gaminga, više mi je stizalo toga. I danas mi stiže uglavnom gaming i mobile dizajn. Ali opet kažem, ako se ja recimo umorim od gaminga, ja mogu sam da konkurišem na drugim poslovima na job boardu. Ovde je klijent pravio svoju platformu za iOS mobilnu da će se prodavati njihove igre koje oni kreiraju, tako da su ovde zahtevali ceo ovaj splash screen sa kutijom igračaka, pa sam radio ilustracije, naravno treba dosta vremena da se urati, tako da sam je odmah postavio realne rokove u startu, objasnio sam zašto treba toliko vremena i tako dalje, tako da klijenti u principu imaju razumevanje. To je to što se tiče projekata, tako da to je to što se tiče mog prodavanja o prijemu dizajnera na Top Talent, tako da sad ako imate neka pitanja, slobodno pitajte ako vas nešto zanima. Evo da pitam ja vas odmah, da li ste članovi neke freelance platforme? Da, uglavnom su ljudi na Upworku i freelance-u. Pa to su dosta drugačiji koncepti, ali kao što sam rekao, ja sam imao profil na tim platformama pre TopTala, ali jednostavno ne možete da dođete do izražaja. Jednostavno, ja nisam mogao dođeti do projekta. Jednostavno nisam teo da idem ispod neke cene. Pojave se razni dizajneri mahom iz Azije koji spuste cenu, tako da dosta sam se borio tamo da zaradim i da dođem do projekata, pogotovo zanimljivih. I mogu da kažem, znači, moja iskustva što tiče TopTala, ja sam tamo godinu i po dana, su stvarno sjajna. Znači, ja nisam imao loše iskustva za sada, ne kažem da ih neće biti, ali jako je bitno da poštujete rokove, da radite kvalitetno i svakako će vam se to isplatiti. TopTala je platforma koja se širi, koja raste, i ima sve više ljudi na TopTalu i principu, što se mene tiče, TopTal je najbolja platforma za freelance. Ima tu još nekih koji rade po nekom sličnom principu, ali TopTal bi izdvojio kao prvu.